Poštovani gledalci, dobro jutro Srbije. Počinje još jedna, rekla bih, naša subota, ali ovo danas neće biti samo naša subota, ovo je naša zajednička subota. Neka iznenađenja u svakom slučaju, pre svega zbog složenosti situacije u kojoj se naša država nalazi, nekako sam ipak, nije mi bilo teško da priznam da će mi možda trebati pomoć kako bih mogla da sagledam sve ono što se tokom jučerašnjeg dana dogodilo. Znamo da je predsednik otkazao i posetu Južnobanatskom okrugu zbog pre svega složene bezbednosne situacije na Kosovu i Metohiji. O tome ćemo svakako razgovarati, ali je predsednik posetio veliki miting koji je bio organizovan u Pančevu. To su neke teme sa kojima počinjemo ovo jutro. Tu su naravno i dnevne novine, ali i naši gosti u Narodnom satu. Sa nama gospodin Milan Miškiljin iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i dobrodošli gospodine Mariću. Dobro jutro i vam. Dobro jutro. A Đorđe Milićević je negde u putu. On je ministar. Kao ono džak, pešak, što se zvao, pa on je ministar, ali nije pešak, njega ipak voze, ali dalek je put iz Valjeva. Jeste, a ko zna i šta se dešava ovog jutra? Možda ga je magla zaustavila. Jeste, ima dosta magle i po samom Beogradu, da. Ti dođe iz Zrenjana, to je isto. Zrenjana, da. Kod nas u Petrovi i Banatski nisu pomogli sa maglom, od njih je verovatno dole još gore. Vidjet ćemo za koliko će stići, ali evo, juče smo bili kao u nekakvoj paralelnoj stvarnosti. Gledali smo izveštaje na N1, Novo S, stotine hiljada, 200.000 demonstranata minimum. A s druge strane, na nekim drugim televizijama da ih je bilo 20. Jedno i drugo su preterivanja, ali ono što je najvažnije, stvar je obavljena. Kurtijevi ljudi su preuzeli opštine na severu Kosova, dok smo se mi međusobno svađali. I o tome se najmanje pričalo juče kod nas. Niko juče o tome nije pričao. Mi smo kidisali jedni na druge. Nismo ni znali o čemu se radi. Dobar deo onih mladih ljudi, iako oni traže da se ova televizija ukine, ili će da poslušaju Pajtića, samo da se otme pa da se da nekim strancima, kao što su date fabrike, kao pre nego što se stavi lanci i katanci. Neću da kažem tako, ima tu dosta mladog sveta koji iz nekih svojih razloga, iz pijeteta prema žrtvama, iz nekog ličnog generacijskog nezadovoljstva i političari iz opozicije koji ne bi mogli nikog da pozovu na ulicu, na izbore, koriste tu odvažnost mladih ljudi i pokušali da ih zloupotrebe. Oni su noćas pokušali da ih ubede da spavaju na mostu. I ovi kad su videli, kaže, vi niste normalni, što da spavamo na mostu? Pa kaže, dok mi pobedimo. Kaže, vi ima da spavate na mostu. Vi nas tu sačekajte. Kaže, vi, samo da mi preuzmemo vlast, pa ćemo se setiti vas. Ali ne bi ih se setili kao i mnogi kroz istoriju. Evo, ja od... Tako nas istorija učila. Od 90-ih sam bio na svim mitinzima do 2000-ih i 9. mart i ono Vidovdanski sabor, šta sve, onda ono 96. povodom onih otetih izbora, tad se lomilo da li se Knin brani u Beogradu ili Beograd u Kninu. I evo, potrošili smo na to 10 godina, stvorena crna legenda o Srbima. Ne bih voleo da u tim unutar srpskim obračunima gubimo deo po deo teritorije, nacionalnih interesa. Evo vidimo, ovako, njih apsolutno nije interesa. Juče niko nije pomenuo da Kurtijevi ljudi preuzimaju opštine na severu Kosova, da ističu albansku, odnosno kosovsku zastavu. To je sve prošlo dok se u Beogradu svađaju. Praktično nezapaženo. I upravo ono i što si rekao... Jedino je predsednik pomenuo. Nikog to ne interesuje. Pa naravno, nisam. Pa kaže Kosovo njegova privatna stvar. Šta nas brige za Kosovo? Ono što je, smo mogli da vidimo još upravo, što si i ti pomenuo na početku, stvaranje te neke paralelne stvarnosti i upravo kao zamazivanje očiju naroda da bi došli... Dobro, ja sam protiv i ovih koji su rekli da je bilo 20 ljudi. I protiv sam njih. Moramo biti normalni. Mislim da čak i nije suština i da upravo je to razlog da se fokusiramo na to prebrojavanje. Oni samo izazivaju i ponižavaju ljude. Na to prebrojavanje da vidimo da li je bilo 10, 20, 30, a dok se to mi prebrojimo, sa druge strane Kurti preuzeo institucije. I paralelno u Senatu je bila rasprava o Srbiji. Najgore stvari lobisti iz Londona, iz Njujorka, evo Ahmet, Arminka,
Senad i Naim, oni su Amerikanci koji napadaju Srbiju. Praktično, evo, videli smo Derek Chauvin koji je veoma uticajan čovjek, on je rekao da je tekst u New York Timesu protiv Vučića tačan, a Vučić je uhapsio Belivuka koji je pokušao da ga ubije, a ispalo je da je on najbliži saradnik Aleksandra Vučića. Da, zapravo, i to je prošlo. Da budemo precizni, Šole je u odgovoru na pitanje koliko je autentičan tekst rekao da on rekao, smatra da su podaci, da su podaci koji su navedeni autentični i da su oče otvoreni. Pa to piše dve godine biografska štampa. Nema jedna podatak koji nije... Treba se vratimo da je Milovan Brkić krenuo sve to pa da smo uzeli. Znaš šta, Brkić, meni čak i njega žao. Pokrao ga New York Times, pokrao ga Bjel Krik, Dojčinović, uzimaju pare od Amerikana. Ništa autorski prava, on jadan izmišlja to, dodaje, fantazira i oni uzmu pare od toga. A on ostane. Čekaj, evo, kad bi neko rekao da ovi lobisti Albanaca citiraju Brkića ili ove nevladine istraživačke organizacije ili opozicija. Pa mi smo sad došli, kaže, nije Brkić naš, vlast je poslala Brkića da Vučiću psuje majku, pa da im preti, da će da otkine glavu, kaže, to je sve vlast uradila, a oni, osim Brkića, ništa i ne čekaju. Tako je, pa imali smo pokušaj Marinike Tepić na RTS-u da se to bože ogradi od Milovana Brkića i pisanja svega toga. Sva njena pamet je Milovan Brkić i tamo. A opet će brže bolje potrčati prvom prilikom da prenese neku novu bilbotinu koju će ona pisati. Joj je Brkić prozor u svet. Ono što bi ja naglasio, a i u kontekstu ovoga, ovih dešavanja i u Senatu, jeste to da mi moramo kompletnu situaciju u kojoj se sada nalazimo da gledamo sa šireg aspekta. Da ovo očigledno izgleda kao deo jedne šire agende. Mi imamo prvo stvaranje paralelne realnosti, tako da nazovemo, pokušaj podele, dizanje tenzija. I propasti razgovara u Briselu, mi vidimo obojenu revoluciju. Recimo, Vučić juče rekao da su mu neke sestrinske, prijateljske zemlje rekli da je ovo obojena revolucija i vjerojatno su mu neke podatke dostavili. On to nije govorio. To liči, ja kad to povežem i on i mnogi drugi smatraju da sam ja oboleo od teorije zavere, ali nevolja s teorijama zavere je što se ostvaruju. Što nekad se pokažu kao tačno. Kissinger je rekao, kaže, možda sam ja paranoik, ali ja uvek vidim kad mi neko radi o glavi. Pa da, predsjednik nije htio tu da ulazi previše u detalje, verujem, prvenstveno iz odgovornosti, zato što se to ne radi i zato što bi to bilo samo dolivanje ulja na vatru i upravo ono što taj deo opozicije koji zaista na volšeban način pokušava da iskoristi i politizuje tu tragediju koja je zadesila čitavu državu, radi. I radi na toj polarizaciji, na toj podjeli. Imali smo tu da ne zaboravimo i napad na Srpsku pravoslavnu crkvu. To nikada nije slučaj. To je koordinirano. To je sve apsolutno u sklopu te koordinirane agende. Evo, video si šta govore tobože književnici naši o našem patrijarhu. Napadaju sva tri patrijarha posle. I Pavla, i Irineja, i Porfiri. Pa da, mislim, sad ako mislim... Nije, napadaju sve što je srpsko. Tako je, pa ako mislimo na konkretnog tog književnika koji je bio u medijima, nazovemo književnika, u pitanju je čovjek čiji je čitav modus operandi upravo to, vulgarnost, neko koji je otprilike pisac za tinejdžere, koji je interesantan samo u momentima, jeli, dok se ne sazri, dok se ne dođe do neke... Nije, on je tobože Penga je izmestio iz Srbije, život mu je ugrožen, živi na nekoj tajnoj lokaciji i to je otkrio Boris Tadić. Boris Tadić jedini zna gde je on. I on mu povremeno nosi hranu, piće, da ne... Što treba neki potrebni. Možda Playboy magazin se obježen da je bio urednik svoje vremena. Dobro, ali mislim, ja pozdravljam. Ovde često sam ja hendikepiran. Evo ovi urednici, ovi tabloida, televizija, znaš, oni kad krenu na nekoga, oni gaze najgorim rečnikom. Ja sam bolećiv čovek, imam neke emocije. Ja nikad ne mogu da zaboravim Marku Vidojkoviću, jer je on neke civilizacijske prodore i tekovine ostvario u Srbiji. To je čovek koji je stvorio i staniju i Soraju. Ne možemo mi da budemo ravnodušni prema njemu. Naravno, ipak su to simbol našeg doba. Ja... Poštujem. Pa sad...
To su sad već informacije koje zaista ne mogu da kažem da vratim. Kod mene su te poverljive informacije. Taj deo, ali apsolutno verujem. A evo sa fasciklom, kada vidimo neku fasciklu, dobro jutro gospodine ministri, kada vidimo fasciklu mi odmah pomislimo da nam donosite još neke možda poverljive informacije ili informacije koje još uvek nisu našle svoj put do javnosti. Koliko su poverljive? Ne znam, ali uvek informacije u fasciklu. Dobro jutro. Ali evo, ja sam ovde pričao danima. I ljudi su misli, Maris preteruje, kakve on to ima poverljive informacije, kada sam pričao da je opasnija majka nego otac ovog malog Koste Kecmanovića, da je ona ugledni profesor, mikrobiolog, najveći stručnjak za DNK. I ja pričam da je ona skrivala DNK Velje Nevolje i Miljkovića. To je izgledalo kao jedno ludilo. Evo, jedne novine su juče to objavili na naslovnoj strani, sve s njenim potpisom i kako je ona uspevala da sakriva taj DNK. Jeste njega otac vodio u streljanu, ali ovde postoji opravdana sumnja da je on sa tim Vračarcima koji su deo tog klana išao kao dete malo u te zločine, da je on to gledao. Možemo misliti šta se to dešava u glavi. Nije lepo pričati da je, ne govori jedino ništa u javnosti direktorka škole Vladislava Ribnika. Jer kao nije zgodno, pošto je njen sin u zatvoru kao najveći plaćeni ubica vračarskog dela. Johnny je vračar. Johnny je ubica. On je ubio ovog Šarca. To je dokazano, se nalazi u zatvoru, pa nije zgodno. Jeste to zlatna škola, ali tu zlatnu školu su prošli i ovakvi i onakvi. Da, svakako. Đorđe, nije ovo lepo reći, ali ja ne govorim na pamet. To se na kraju dokaže kao istina. Mariću, ja uvek, vi znate, govorim na osnovu onoga što kažu relevantne činjenice. Evo, tu je sad potvrđeno, s njenim potpisom, skrivanje DNK. Dakle, bili ste u potpunosti u pravu i to je ono što mnogo puta do sada smo govorili. Obrazovne institucije služe da obrazuju decu, ali ono što je suštinski najvažnije... A u kom smeru? Da ih obrazuju za ubice ili za divne ljude, intelektualce? To sada hoću da kažem. Ali ono što je suština, da zapravo sve kreće od porodice. Dakle, majka i otac su ti koji vaspitavaju dete. Jer krivi zapad, krivi ovi, krivi oni, jedino porodica nije. Ja neću nikoga da krivim, samo kažem da sve kreće od porodice. A majka kaže, dajte mi dete, kaže, ono mora da ide u školu, ja neću da potpišem da ide u psihijatrijsku ustanovu. Ja kao roditelj mogu da postavim samo pitanje da li je logično da otac dete od 13 godina vodi u streljanu. Čemu to? A nije logično i da ga Vračarci vode u egzekuciju. To je tek strašno. Šta je u svesti deteta od 13 godina? Upravo to. Šta vi želite da napravite od tog deteta od 13 godina? A vi jako dobro znate iz svega onoga što smo dobijali kao zvanične informacije od nadležnih institucija, nadležnih organa, na koji način je pripremano sve, na koji način je sve organizovano. Dakle, IQ tog deteta je neverovatan. Mi ne ometamo istragu, neka istraga to dokaže. Nije naše. Naravno, ali Mariću, IQ tog deteta je neverovatan. Ali taj IQ je otišao u jednom pogrešnom smeru. Zašto je otišao u pogrešnom smeru? Granica između genijalnosti i ludila je mala. Upravo tako. I tu mislim da je velika odgovornost roditelja. Pa Đorđe, evo, došao si sa malim zakašnjenjem, mi smo već počeli temu. Šta se zapravo juče dešavao? Paralelna jedna stvarnost. Neki govore, evo, Gazelu blokirao 10.000 hejtera. Na nekim televizijama je bilo da ih je bilo 20-30. U Pančevu na mitingu Aleksandra Vučića je bilo 30.000. Nismo za licitiranje, nismo da se osuđuju ti mladi ljudi. Protiv smo toga da mlade ljude koji su s pravom uznemireni zbog ovih stravičnih tragedija, mlade ljudi imaju i empatiju, imaju osjećaj i za Srbiju, ali s druge strane vidimo da su političke stranke koje ne bi nikog da nije ove tragedije mogle da pozovu na ulicu, ovo iskoristile. Njima je najvažnije bilo da se Srbi međusobno svađaju juče i da niko ne primeti da se
kosovska zastava vijori na severu Kosova, a nije se vijorila od NATO bombardova. Upravo to. Jer sve smo učinili da se ne vijori kosovska zastava. Juče su ušli Albanci, koji imaju 200 glasova. Tako je. Preuzeli su opštine na severu. Predstavili svog gradonačelnika u Kosovskoj Mitrovici. Je to neko od demonstranta rekao ovde? Ne, niti je rekao. Jedino Aleksandar Vučić je to pomenuo. Govorio u kontekstu koliko je teško i da se zapravo... Kao da njih to ne interesuje. Mariću, više njih nacionalno i državno pitanje, odnosno pitanje Kosova i Metohije, ne zanima. Da li neko govori o francusko-nemačkom planu i normalizaciji odnosa između Prištine i Beograda? Apsolutno ne. Da li imaju rešenje neko? Nemaju, to je bila dnevno politička tema na kojoj su trenutno pokušali da dođu do jeftinih političkih poena. Pokušali su Vučića da sruše na Kosovu. Tako je. A kad nije uspelo, ajde... Ajde sada da zloupotrebimo tragediju i da zloupotrebimo osjećanja ljudi. Vi znate da su Srbi jako... Evo, vidimo. Ovo njima ne smeta. Da se vijori, evo, na opštini Kosovska. Ali ovo je nešto... Severna Mitrovica, vijori se. Ovo je nešto na što je predsjednik Srbije upozoravao. Vi znate da je tokom poslednjeg razgovora u Briselu... On je govorio o 28. maju, on je to i ranije uradio. On je govorio da je cilj Prištine i Kurtija do 28. uvedu svoje gradonačelnike u kancelarije. Dok se Srbi budu utuživali međusobno, oni će završati. Evo, a ja sam htio samo da vam kažem... Evo, gradonačelnik Severne Mitrovice položio i zvanično zakletvo. Tako je. To što ima 200-300 glasova, nije mi. Može naravno. Evo, molim vas. Koliko? Nećemo ni za Albance. 3%, odnosno... Ne, 564 glasa. Tako, 3% ili 0,02. Dobro, jeste, naravno, da. Da pogledamo i kako je Erdan Atić položio zakletvu. Ja, Erdan Atić, zaklinjem se da ću obavljati poverene dužnosti i izvršiti svoja ovlašćenja kao gradonačelnik opštine Severna Mitrovica. Časno, verno, ne bi strano, savjesno i prema zakonu. Da bi omogućio uslove za mira i prosperita tam život za sve. Hvala mi. Ne znam da li nije je bilo, sad... Ja sam gledao na neke... Ovo jednostavno samo na Tanjugu nisam pronašla na našem jeziku. Mariću, sve ono što se dešavalo tokom jučerašnjeg dana, sve ono što se dešavalo prethodnih dana... Ne, ovo je trebalo sakriti. Ovo je trebalo sakriti, dakle, potpuno ste u pravu. I da se ovo završi do kraja, dakle, evo, Albanci, tokom jučerašnjeg... Srbi na Srbe, to je super. Tako je, Albanci tokom jučerašnjeg dana promovišu svog gradonačelnika. Kvinta kaže da su izbori legitimni, iako je izlaznost 3%, odnosno 0,02%, iako se to nikada nije desilo. Iako je, kaže, privremeno, kaže. Ali oni potvrđuju. Kao što je Escobar rekao da su regularni izbori. Ne postoji to privremeno. Dakle, oni su rekli da su izbori legitimni, 3% glasova, 0,02%. Kažem, iako se to nikada nije desilo na Evropskom klubu. Da su po zakonu izbori. Po zakonu. Iako je to jedan debakl i Kvinte i Kurtija, ali, znate... Mislilo se i mi smo mnogo puta o tome pričali. Dakle, svi oni sagledavaju, i Kvinta, i dobar deo međunarodne zajednice, i Kurti, naravno, da ovo sagledavaju pre svega kao završnu fazu u rešavanju kosovskog pitanja. Znači, ne dovršen posao. Tako što će da dovrše posao do kraja, da izvrše ozbiljan pritisak na Srbiju, da se mi samovoljno odreknemo dela svoje teritorije. I oni računaju, ako su podbunili ulicu protiv Vučića, Vučić će biti pokusni. Mimo rezolucije 1244 Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija i da na taj način ono što treba da bude suština, amnestiramo one koji su bombardovali Kosovo 1999. godine bez odluke Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, i nije slučajno što se sve to dešavalo tokom jučerašnjeg dana. I nemojte više da... Mislim da građani u potpunosti vide ono što je realnost, ono što je istina. Dakle, Priština jako dobro prati situacije izbivanja u Beogradu. Jako dobro prati situacije... Ne samo Priština, čitav region prati. U mediju, u regionu i više. Ali Priština to koristi, znate, da bi sprovodila svoje jednostavne akte i poteze. Govorimo u čitavoj toj agende. Da, slažem se. Reći ću nešto i oko agende kada reči o regionu i kada reči o ostalima. To rade i Hrvatine i to rade i Bosna i Hercegovina i njihovi mediji najviše. Ne, koordinisani su mediji. Prvo, čim se desila tragedija u školi Vladislava Ribnika i kad se to ponovilo u Mladenovci, oni su odmah rekli
Vučić je ubica Srbije. Kao da Vučić ima... To su odmah autorski tekstovi. Da, odmah. Prvi dan Priština. Kao saosećaj, drugi dan je ubica Priština, Srbije, a onda dakle, ranjeni Vučić kreće na Zagreb, Sarajevo... Priština misli da je Vučić oslabio ovim... Priština misli da je Vučić oslabio ovim protestima. Oni su tokom jučerašnjeg dana naplaćivali kazne. Kad pitate ove Evropljane, pa je li to moguće? Da li je to legitimno? Postoji oni sporazum kažu, da se ne primenjuje. Naravno da postoji sporazum. Oni kažu samo, pa znate, to nije u redu. Čekajte, ovde je potpuno jasno ko je čiji saveznik, ko radi u interesu države, a ko radi protiv države. Mi smo tokom jučerašnjeg dana. Zato kažem, ništa nije slučajno, sve je jedna sinhronizovana akcija. A vi juče imate sednicu Narodne skupštine Republike Srbije. Dnevni red, ono što je opozicija želela da budu tačke dnevnog reda. Pa da li su oni o tome bili spremni? Je... Ali Mariću, da li pa su bili... Pa i ovim traktoristima i za moje... To hoću da kažem. Ali čekajte, idemo redom. Jesu li spremni bili da o tome razgovaraju institucijama sistema? Nisu. Jesmo li ih uveli, odnosno na predlog predsjednika Vučića, pustite ovo što su evropski parlamentarci predlagali tokom međustranačkog dijaloga, to njima ništa nije značilo. Jedina promjena, vi znate koja im je značila... Izbori bez Vučića. Ne, ne, ali jedina promjena, Mariću, koja im je značila je to što smo snizili cenzus sa 5 na 3%. I tada sam u potpunosti razumeo stav predsjednika u smislu da želi politiku sa ulice da vrati u institucije. Da se vlast i opozicija bore unutar institucija i da vlast i opozicija... Dobro, a oni su iz parlamenta izašli na ulicu. Ali oni ne žele ponovo da rešavaju institucijama. Oni hoće i ulicu i... Ne, oni hoće sada sam ulicu. Oni nisu spremni za demokratsku raspravu i demokratsko sučeljavanje mišljenja. Jesu li tražili javni servis? Žele da ugase Happy Pink, tako? Žele da raspuste REM. Sad hoće i javni servis. Ali tražili su javni servis, tražili su debatu na javnom servisu, pojave se na javnom servisu, izdeklamuju kao i u skupštini. Pozove narod na ustanak. I nakon 5 minuta izađe i napusti studiju. Tako? Pripremite ove traktoriste, pa u Kraljevu govori pristalica, ja mislim, Narodne stranke, u Pančevu znaju da će predsjednik doći u Pančevo, pa pokušavaju, zapravo ne pokušavaju, nego pokušavaju da blokiraju puteve, da se ne može održati skup u Pančevu. Sa druge strane, sinhronizovana akcija, pa vi mislite da je slučajno izašao ovaj tekst u New York Timesu, baš u ovom trenutku. Pa znamo mi jako dobro da taj spoljno... I da, u Vašingtonu, i da će taj spoljno... na kraju Derek Šova da kaže da on taj tekst čita otvorenih oči. Mariću, ali taj tekst nije slučajno izašao iz spoljno političkog komiteta. Mi smo ga čitali zatvoreni, ali spoljno, smo ga čitali ali, ko zna koliko puta. Mariću, ali zašto, Brkića i kod svih. Ali zašto baš danas, jer spoljno politički komitet treba da razgovara o politici Sjedinjenih Američkih država prema Balkanu. Predsednik spoljno političkog komiteta pita Dereka Šolea o tekstu u New York Timesu o kojem je na najnegativniji način predstavljen predsednik Srbije Aleksandar Vučić. I odjednom se javljaju nekakvi sindikati. Kako bi se narušio kredibilitet? Tako je. I odjednom se javljaju nekakvi sindikati koji sada traže ponovno povećanje minimalne cene rada. To je nešto što smo učinili. E sad, mi imamo ko su tužioci protiv Srbije. Ahmet Alibašić, baronesa Helić, Arminka Helić, Senad Pečanin, koga znam kao vrhunskog novinara i portparola MUP-a kad su njim drmali onaj Ćelo 1, 2, Juka Prazina, on je deo te intelektualne elite, i iz Beograda, albanske opisa, Najleo Beširi. I sad oni udruženo napadaju na Vučića, iako i ne kriju da su plaćenici i Albanaca i Bošnjaka. Svi oni imaju jedan cilj i jednu, zapravo imaju jednu metu. Meta je uvek Aleksandar Vučić. I tu je i Šova, i tu je i Osiko Bar. I nemojte više. Tako je, pa to, opet se vraćamo na tu agendu. Opet se vraćamo na to. Ja bih samo dodao ono što ja očekujem. Imali smo prvo taj tekst u New York Timesu koji je izašao dan pošto je završena runda pregovora. Imali smo tekst u Guardian. Ja pretpostavljam da će u narednom periodu izaći tekst u Washington Postu. S obzirom da je to neka trijaterala tih hit pisova koje se rade kada se targetiraju strani lideri. Evo, mi sve pokazujemo. Iako oni smatruju da mi nismo televiziji, da nas treba ukinuti, evo već godinama oni u televizijskom programu ne postoji Happy televizija. Da, kod njih uopšte kada okrenete polođe. Ni u Danasu, ni u Novoj ne postoje, ali mi smo ekstravaganti pa i pokazujemo. Ali ja moram da vam kažem, postoje dezinformacije. Kaže, Srpsko proleće, najmasovniji protest protiv nasilja do sada. Najveći protest posle 5. oktobra. Evo, ovaj čuveni srpski filozof Ćuta kaže, grad je postao... Jeste vi videli šta je on rekao juče? Čekajte, taj mali filozof... za sve nezadovoljne ljude. Jeste vi videli izjavu filozofa? Šta kaže filozof?
Teško, ja nemam to obrazovanje. A ja ne mogu ni da... Kruna isto ne mogu da prati. Jako je teško to interpretirati. Ja sam to pogledao negde u medijama, ali to je jako teško interpretirati. On čovjek nije znao ni o čemu govori. Dakle, vi organizujete nekakav protest protiv nasilja. I to je način da privučete... Znaš šta, u mom pristupu ne mogu da ga napadaju. Ne napadam. Ne, jer on maneken za ovaj naš vinjak. Yes. I onda... Ja ne napadam. Biranim rečima, znaš šta, treba nam kao maneken... Nisam ni mislio jer on je za ove Čukančiće, Vučiće... Treba neko ko poznaje materiju kako bi mogo da prenese... Jako je teško... Čekaj, dozvoljno, evo ti si dugo... Može Unučić ili... Čokančić da se... Mariću, ja sam 14 godina u parlamentu. Pljoska, može to. Mene, evo, ja je to dozvoljno unositi? Ja ću govoriti o poslaničkoj grupi koju sam vodio. 14 godina sam bio u parlamentu. Kod poslanici, govorimo o poslanicima, kod mene u parlamentu, kao šefa poslaničke grupe, ne da nisu mogli da dođu onako u majicama i ne znam, Texas... A pod gasom, može pod gasom. To tek da ne govorimo. Čekaj, oni zapaljuju cigaru. To nije bilo dozvoljeno. Je dozvoljeno cigara u parlamentu? Kod mene, u direktnom. Kao šefa poslaničke grupe, kada govorite u parlamentu, morali ste da ustanete. To nije stvar poštovanja onome kome govorite, to je stvar poštovanja institucije u kojoj se nalazite, Narodne skupštine Republike Srbije kao najviši organ zakonodavne vlasti, i morali ste da imate kravatu. Ko nije imao kravatu, nije mogao da govori. To je stvar poštovanja. Ali hteo sam da kažem, dakle, vi organizujete nekakav skup najpre koji nosi naziv protest protiv, zapravo skup protiv nasilja, borba protiv nasilja, tako. I sad svako od nas lično se zalaže za borbu protiv nasilja. Ko bi rekao da je protiv borbe protiv nasilja? Jože, mogu ovi ljudi potpuno slobodno, ti mladi ljudi koji su protiv, da dođu i 26. Ja zato kažem. Ali, postoji diametralna razlika, Mariću, kada sad podvučemo crtu i kada izanaliziramo šta se dešavalo od tog prvog skupa, ja to i želim da uradim u par rečenica. Dakle, organizujete skup, borba protiv nasilja, koji je sve osim borbe protiv nasilja. Vi zapravo organizujete jedan protest koji podstiče i koji priziva još veće nasilje. Šta je bio rezultat prvog skupa? Monstruozne pretnje koje su upućene ka predsedniku, ka njegove porodici, ka majici. Svaki dan neko dete je pravilo spiskove, bilo je i sa noževima, bilo je i smrti slučajeva. To niko ne sabira. A ja kažem da se podstiču psihopate na još veće i surovije nasilje. Jer psihopate misle da je to njihovo vreme, da je ovo ustanak psihopata, raznih. I da je, upravo to. Dakle, da je sad ideja borba protiv nasilja, a podstičete nasilje. Ja nemam ništa protiv delovanja opozicije. Opozicija ima legitimno pravo da ima kritički osvrt ka radu vladajuće koalicije. U kraju krajeva da izađe na proteste ukoliko želi izbore. Slažem se. Ali sad imamo moment da su... Nije to uopšte tema za njih, verujte mi. Mislim, to je zaista apsurdno. Mene samo ova nastavna strana ovde, Srpsko proleće mi je, pogotovo to aludiranje, kako znamo kako je arapski svet prošao sa tim arapskim prolećem. Oni kažu da Vučićev sin i brat treba završiti u šahtu kao Gadafi, da Vučića treba ubiti. A u tom slučaju i da Srbija završi kao Libija, s obzirom da bude razvaljena. Sam rekao da praktično ne funkcionira. Tamo su čak ubili i američkog ambasadora. Marić, ja bih čitao ambasadu, pa mislim, Hillary do duše nije odgovarala zbog toga. Nisam slučajno rekao da je rezultat prvog protesta, da su rezultat prvog protesta bile monstruozne pretnje. Nije to, nažalost, prvi put, ali je strašno što se to dešava sada, nakon svega, jer još više motivišete psihopate na još surovija, na još monstruoznija nasilja. Kada opozicija organizuje jedan skup pod nazivom borba protiv nasilja, a valjda je potpuno logično, ako ste odgovorni, ako ste u politici zarad opšteg interesa, da izađete sa nekakvim merama koje se tiču budućnosti dece, ako govorimo o borbi protiv nasilja, koje se tiču sigurnosti i stabilnosti svakog građanina. E sad ja vas pitam, a šta su bili predlozi, šta su bile mere opozicije? Ukinite Happy, ukinite Pink, ukinite dnevne listove koje pišu to i to, ne odgovara vam, raspustite REM i ostavke. Jesu to bili zahtevi? Tehnička vlada, da oni dođu na vlast, pa će oni da vide šta. To je krajnji cilj. Ovo je bila sve jedna vrsta kamuflaže i pod maskama. Ma njima je cilj Aleksandar Vučić. Ostali cilje ih ne interesuje. To je meta, jer je Aleksandar Vučić faktor političke stabilnosti u Srbiji. I ovo se nikada, ovo je zloupotreba tragedije, ovo je zloupotreba ljudskih osjećanja. To se nikada nije desilo na političkoj sceni Srbije. Ja ne pamtim. Dakle, ovo je novi modalitet u ponašanju opozicije. I to je sramno. I kada dođete do izbora,
Dakle, tražite najpre izbore. Onda predsednik Srbije, ovde kod vas, Mariću, pratio sam emisiju Ćirilica, dakle, dođe na Happy televiziju i vrlo otvoreno. A sećate se da je vest neposredno pred Ćirilicu bila da je Aleksandar Vučić pobegao. Da je nestao iz Srbije. Da je snimljeno ujutru i da je on pobegao iz zemlje. Čovjek u predsjedništvu radi svoj posao, pa mi smo se taj dan, mislim, ili prethodni dan videli vlada se videla sa predsjednikom. I onda smo mi u emisiji, pošto je direktno komentarisao i sve te aktualne događaje, da se vidi da je čovjek tu prisutan. Da, da nije moglo da se snimi. Pratio sam. I šta je bio stav predsjednika? Želite izbore? Nema nikakvih problema. Poštujem političke protivnike, iako smatram da izbori nisu najbolje rešenje, ali ako želite o tome da razgovaramo, evo samo recite kada. Dakle, na jedan pristojan način stavljam vam do znanja da nikome nije u cilj da sačuva fotelju po svaku cenu. A onda oni kažu, a ne, pa mi nismo, ne želimo mi izbore. Mi želimo prvo... Kaže, nećemo izbore, tamo će Vučić da pobedi. Ne, a znate šta? Pa nećemo. Oni, njima je meta Aleksandar nećemo Vučić. Nećemo ni ulicu, pa jer će meta, najviše da skupi. Pa njima je meta Aleksandar Vučić koji ne sme da... Oni bi zabranili učešće Aleksandru Vučića na izborima. To je jedno rešenje. Da mu zabrane da učestvuje na izborima. Ni na mitinzima, ni na izborima. A drugi cilj, ništa. Mariću, politikom, ni ništa, bilo ništa. A drugi cilj... Šta pričaš, ti si bio na sastanku u parlamentu kad su oni to Bilčeku tako rekli. Jesam. I oni kažu da se ukine Aleksandar Vučić i Srbija će da prosvete. Ali to nije prvi put, to je ista matrica koja se ponavlja. Ovo što se danas priča, ovo što danas priča Boško Obradović, a to su pri toj Čeda Jovanović, to je opozicija pričala i tokom međustranačkog dijaloga sa evropskim parlamentarcima. Mi treba da govorimo o izbornim uslovima. Znate šta oni kažu? Isto kao i danas, a ne izbori. Najpre ostavka, pa mi da budemo deo prelazne vlade. A onda mi da definišemo kada ćemo da raspišemo koje izbore. Ma nemojte, molim vas, mi vam omogućili da uđete u parlament i vi hoćete sa 3% da odlučujete kada će još biti izbori. Pa evo, videli smo na Kosovu, može 3%. Jer ovi može i 0,02. Pa može, jer evo, Vučić ima 60%, to samo imaju diktatori. Treba ovi ljudi demokrate sa 2-3%, što manje da ih oni postave. Mariću, ali krajnje je monstruozno, pojavite se na televiziji, ti ideolozi. Nemojte to da posmatramo kao izolovane slučajeve. Nema tu izolovanih slučajeva. To što misle ideolozi, kada kažu trebamo otkinuti glavu, poziv na ubistvo... Dati deci puške da pucaju. Tako je, dati deci puške. Treba da ih jurimo po ulicama, kao da se neko plaši, kao da će neko da pobegne iz Srbije. Nema niko od nas rezervnu varijantu. Tu smo mi ljudi. Evo, hoćemo, hoćete izbore. Nema nikakvih problema. Pa onda jedan kaže, pojavi se u medijima, nisam ni znao da je u ovoj jednoj od političkih, koja nazovite političkih opcija, pa kaže i ovaj Čaušesku u Rumuniji je imao na skupu 150-200.000 ljudi, pa je nakon sad tipo završio tako kako je završio. Pa je to normalno? To su sve neka poređenja. A nije ništa normalno. Da vidimo ovih dana u medijima. Imamo još jedan dokaz samo juče tokom zasedanja Skupštine. Koliko se zapravo opozicija uopšte ne bavi nekim merama i predlozima. Jedan od napada na premijerku je bio zbog čega niste ranije uveli, počeli razoružavanje. Pa nekoliko akcija je rađeno prethodnih godina. Dobro, oni rekli, nažalost, je morala da se desi ovakva tragedija kako bi odaziv bio već. Treba će nam oružje protiv Vučića. Kako bi se ljudi jednostavno shvatili da nema potrebe. Da toliko naoružanje postoji, mi imamo tu zaustavštinu i 90-ih i donošeno je sa ratišta i zaista podatak da 39 komada na 100 stanovnika, treća najnaoružanija nacija na svetu, to zaista nije dobro. Ali rađeno je i ranije na tome, samo prosto, opet kažem, nažalost, tek pošto su se desile tragedije, došli smo do toga da je mnogo veći odaziv u narodu i da... Da vam kažem nešto, Srbija je donela adekvatne mere na predlog predsednika Republike. Marić ili Kruna, malo čas ste pomenuli Guardian. Guardian je pisao, britanski Guardian je pisao o tim merama. Da je Srbija se bolje snašla nego Amerika. Nego Amerika i poredila rezultate koji se postižu merama. Dakle, jedna mala Srbija... Ali to tad nije bilo relevantno, a ovaj tekst sada u Guardianu je relevantan. Dobro, to je i nije za nas nešto novo. Ali kako se bliže bilo kakvi praznici, tako i strepnje našeg naroda na Kosovu i Metohiji raste. Posebno smo svi zabrinuti za njihov opstanak. Čim se primakne neko crveno slovo, gledaju u verski kalendar, verovatno i mesecima ranije, kako bi se zaista pripremili za to što ih čeka. Ali ne za proslavu ili odlazak bilo gde, već za neki novi udar iz Prištine. Dakle, krčkano u sobstvenoj, a začinjeno verovatno u zapadnoj kuhinji, tako je i juče nekako ispod žita i prošlo to da su ustoličeni novi gradonačelnici. O tome je govorio i predsjednik, mi smo poslušali tu... I stavljene zastave, Aldans.
Da, je, to smo evo prikazali, ali sad predložim da pogledamo... Da. Nikog to nije interesovalo. Nije to njih interesovalo. Da poslušamo šta je predsjednik rekao, ovog pa onda da čujemo i vaš komentar. Više interesovalo da blokira Gazelu i da se pobije na Gazeli. Da, ali imamo da li... i taj snimak, ako baš i na tome insistirate, ali da poslušamo izjavu predsjednika. Nije slučajno da su baš danas Albanci predstavili svog gradonačelnika. Hvala vam što ste danas ovde. Danas ću da imam nešto duži govor, možda i 25 minuta ili vidjet ćemo. Ne mogu sad, to mogu ovi pametni. Da ne budem mogao Castro. Hvala vam što ste u ovolikom broju danas ovde. Pokušali su sve i da spreče održavanje mitinga, da spreče održavanje skupa, da spreče da se okupe ljudi koji misle drugačije, da spreče one koji samo vole svoju zemlju i žele da pomognu svojoj zemlji i da budu u svoju zemlju kada je teško i ama baš ništa više. I nisu uspeli u tome. Nisu uspeli u tome zato što kada su ljudi odlučni da štite interese svoje zemlje, da brane svoju zemlju, onda niko ni u čemu ne može da ih spreči. Vidite, danas se naša zemlja suočava sa bezbroj teškoća. I te teškoće su nekada spolja, nekada iznutra izazvane, ali svi oni koji misle da je Srbija šaka zobi i da će lako sa Srbijom da završe kao što su završili 2000. godine, grdno su se prevarili. Danas ne slučajno, Albanci su u Kosovskoj Mitrovici predstavili svog gradonačelnika. Gradonačelnika koji nije dobio ni 3% glasova, odnosno na izlaznost od 3%, i sa 800 glasova postao gradonačelnik za desetine hiljada Srba. Kažu, pa može, normalno je. Najsnažnije zapadne zemlje, petorka, kvinta, kako se nazivaju, kažu, pa legalni su izbori. Zamislite šta bi rekli za Srbiju da je izašlo 3% na izbore. Nama kažu, pitanje legitimiteta i kada izađe 50% i 55%, a nekima i kada izađe 3%, kada je u njihovom interesu legitimitet i legalitet se ne dovode u pitanje. Zašto sam vam ovo rekao? Rekao sam zato što hoću da znate da ništa što se događa danas nije slučajno. Ama baš ništa. Oni su mislili i očekivali od nas da im predamo Kosovo i Metohiju na tacni. Da im kažemo, evo pomirili smo se, imali ste pravo kada ste nas bombardovali, kada ste ubijali našu decu, kada ste rušili naše fabrike i ovde po Pančevu. Pošto smo rekli da nećemo da odustanemo od podrške međunarodno javnopravnim normama, povelju Ujedinjenih nacija, i da nećemo da odustanemo od Ustava Republike Srbije i teritorijalnog integriteta Republike Srbije, e onda su krenuli da izazivaju probleme. I nije slučajno to što juče zaustavljaju Srbe i naplaćuju im kazne za koje nemaju pravo da im naplaćuju. I danas kada razgovaram sa evropskim predstavnicima, a razgovarao sam, oni mi kažu, pa to je greška, kaže. To je greška. I to je uvek greška. Uvek je greška, ali na štetu Srba. I šta god da uradite i kako god da uradite, uvek negde pogreše kada smo mi Srbi i kada je Srbija u pitanju. Samo nemojte, sve mi razumemo, samo nemojte nas da terate, nemojte da nas terate da vas uvek razumemo kada grešite na našu štetu i kada grešite na štetu međunarodnog javnog prava. Evo, poslušali smo i ovu izjavu predsjednika. Umeđu vremenom se putem video linka pridružio, odnosno tek će se i pridružiti na malim ekranima gospodin Dejan Jelačak Glumac koji nam se javlja iz Amerike. Ne znam koliko je za vas ovo neverovatno da carski narod,
narod koji imao carsku krunu i državu koja se prostirala na tri mora, neko očigledno želi da postane palanački narod. Mi smo narod koji je srušio 4 carstva, učestvovali smo i doprineli slamanju fašizma. Šta je ono što ovakvim dejstvima možemo da očekujemo i kuda nas sve to vodi? Da li to neko isticanje ličnih interesa i ciljeva zaista onemogućava sve ostale članove zajednice da pokažu neku svoju slogu ili jedinstvo, nazovite to kako hoćete? Ali evo, dobro je to. Juče je održan zasedanje Senatskog komiteta na pitanja predsjedavajućeg Boba Mendeza. Odgovarali su Derek Chauve i Gabriel Escobar i iznenadili su nas da su oni potvrdili istinitost teksta u New York Timesu. Sad nam je jasno da je taj tekst deo američke politike i oni su rekli da imaju otvorene oči, a onda smo saznali da iza toga stoje albanski i bošnjački lobisti iz Londona i Amerike, i Srbije. Dobro jutro, naravno, dobro jutro vama i gostima u studiju i gledalcima. Pa jeste, tačno tako. Oni pokušavaju ovim sredstvima ponovo da naprave pritisak. I to je vrlo jasno i očigledno. Sećate se kad smo pričali o tome kada je Amerika u jednom trenutku, imali smo utisak da nam pruža ruku, da želi da sarađuje i što ona želi da sarađuje. I bila je priča, pa bilo bi lepo da uradite neke stvari i tako da. Neće vam reći direktno, morate da uradite ovako, morate da uradite kako vam mi kažemo, ali oni vam kažu tako što bi bilo bi lepo da neke stvari se korigujete i sa Evropskom unijom i sa nama i tako dalje. Dakle, ovo je vrlo jasno, čini mi se, poruka ne samo od medija, tako i krenulo kako Amerikanci obično i kreću, a kreću iz medija i onda se to prenese i dalje kao poruka da se neke stvari menjaju. E sad, da li mi smo spremni kao društvo i ova vlast da uradi to što Amerika očekuje od nas. I da li je to u našu korist ili nije, to određeni ljudi moraju da procene. Dakle, imali smo tu pruženu ruku Amerike, a sa druge strane Amerika je očekivala da se vlasti u takvoj meri preokrenu i deluju upravo onako kako oni očekuju. Dakle, vrlo je jasna poruka ovde. Ovo mene uopšte ne iznenađuje, ovo je samo jedan vid pritisaka ne samo na našu zemlju, nego na našu budućnost, ako hoćete. Dakle, mi u ovom trenutku zaista ono što moramo da se negde opredelimo i da vidimo u kom pravcu je za nas i našu budućnost najbolje ići. Mislim da smo u toj poziciji trenutno da zaista vidimo šta je to što moramo da uradimo, a i sa druge strane da vidimo da li su sve te pomoći koje očekujemo od njih i koje nam oni pružaju. Sećate se i one privredne delegacije koja je došla posle 25 godina. Dakle, imali ste tu i tekakvu želju, posebno ove administracije, dakle, demokratske stranke, da Srbija potpuno preokrene list i okrene se ka zapadu. To su oni očekivali. E sad, u kom pravcu će to ići i to vreme će pokazati, ali ovo je i tekako, čini mi se, jasna poruka ove administracije da ako ne uradite ono što mi očekujemo, kreće i tekakva ofanziva i politička i u bilo kom drugom smislu da se vlasti u Srbiji nateraju da okrenu leđa i Rusiji, da imaju potpuno drugi stav oko rata u Ukrajini i tako dalje. Dakle, ovo je jedno pitanje koje je i tekako važno, ali ono što mi moramo trenutno da uradimo, to je da kao društvo i kao sistem i kao ozbiljna država zaista stavimo neke stvari na mesto, otvorimo karte, igramo najiskrenije kao što smo i radili do sada i mislim da ono što nas očekuje jeste vrlo direktna, možda jasnija poruka u kom pravcu Srbija želi da ide. Dejane, dugo si u Americi i nekoliko srpskih vlasti su bili žrtve tog mehanizma, gde se kombinuju i napadi u medijima, demonstracije na beogradskim ulicama, razne ultimatumi,
uvedene i neuvedene sankcije. Na šta ti ovo liči? Je ovo opomena ili neka mašinerija je puštena protiv Srbije? Pa, sve kreće od medija. U Americi uvek kreće od medija. Oni tako krenu u realizaciju nekih stvari koji su zamislili, koji žele da urade do kraja i od medija kreće. I ovo je jedan vrlo jasan i očekivan splet okolnosti da oni tako reaguju. Već imate zvanične ljude, dakle, iz Senata koji šalju te poruke, šalju te signale, da opet Srbiju očekuju. Srbiju oni vide zaista, i to je najiskrenije, i to pokazuju u mnogo primjera, da zaista Srbiju žele da vide kao jakog, stabilnog, ekonomski jakog partnera, i oni to vide u Srbiji. Dakle, ne bi oni tek tako lako krenuli u tu, da se prosto, da vide Srbiju, da ide u tom nekom ekonomski jakom smeru. I mislim da je to vrlo jasno. Ovo je i tekako jasna poruka. Vlasti u Srbiji ovo moraju da prihvate kao poruku i kao jednu vrstu, ali da ne kažem ultimatuma, ali zaista tako i zvuči, ali žele Srbiju od one činjenice pa bilo bi lepo do činjenice da zaista neke stvari morate da uradite ako želite i našu podršku u svakom mogućem smislu. Dakle, vrlo je jasno. I oni kreću od medija, kao što je i ova cela akcija vrlo pažljivo organizovana, i nije ovo nikakvo iznenađenje. Zaista, ovo je potpuno jasno i očekivano, ali i dalje mislim da Amerika želi da sarađuje sa Srbijom. To je činjenica, ali s druge strane očekuje i taj preokret, odnosno ono što je možda najviše se vidi celog ovog izlaganja iz medija, to je da Srbija mora da okrene leđa Rusiji. Sa svim jasno, to je ono što imamo prilike da čujemo više navrata. Hvala vam na odvojenom vremenu. Zaista, više puta smo imali prilike. Više puta sam bio u emisiji kada se gospodin javljao iz Amerike. Ali samo nekoliko konstatacija. Ali gledaj, moraš da razumeš, Đorđe. Amerika tako razmatra. I ste s nama. Oni ne mogu da razumeju da mi imamo bilo kakvu sentimentalnost prema Rusima. Nije to što smo mi protiv sankcija Rusije, jer mi smo bili žrtve sankcija. Zbog nas te sankcije... Mariću, mi smo o tome mnogo puta pričali od početka ukrajinskog sukoba. Imate konstantan pritisak, ili priznajte Kosovo ili uvedite sankcije Rusiji. Dakle, mi smo se vrlo principijalno ponašali kada je reč o narušavanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Ukrajine. Inače ćemo napraviti demonstracije, vodit ćemo hajku protiv vas, sve obisnički. A kako se Ukrajina ponašala na Savetu Evrope? Napravila pauzu, pa bila uzdržana. Pa to što ste uzdržani, to znači da ste protiv. A onda je predsednik zakazao sednicu zajedno sa predstavnicima vlade, sa predstavnicom vlade, i definisao kako Srbija treba da se ponaša i kakvu spoljnu politiku treba da vodimo u narednom vremenskom periodu. A Srbija uvek glasa za teritorijalni integritet Ukrajine. Uvek smo poštovali teritorijalni integritet i suverenitet. Ne samo Ukrajine, nego svake države koje... U Savetu Evrope, u Rejkjaviku... U Rejkjaviku... Tu su odbili da se... Jedino amandman da se garantuje teritorijalni integritet svih zemalja, pa i Srbije. Ne, to ne može. Ne, čak, nije istorija Srbije. Znači, samo svih zemalja članova Saveta Evrope. I to je odbijeno. Rejkjavik se tiče... Ali može Ukrajina, može Grузија, može Moldavija. I naravno da Srbija podržava suverenitet teritorijalni integritet država. Polako sa tim, naravno, za Rejkjavik. Polako sa tim. Polako, naravno, i Rejkjavik. Znači, kako će se Srbija ponašati u Rejkjaviku, to će saopštiti predsednik Srbije. Ali jako dobro znam da na osnovu svega ovoga razgovora koje smo imali, Srbija će pokazati određeno negodovanje. Ne kažem ja da Srbija treba da bude sama protiv. Ali prvi put će najvećan na najnižem nivou učestvovati. Tako je, ali mi ovde govorimo, Mariću, o opštem pravnom aktu koji zahteva konsenzus svih 46 članica, 46 zemalja. Dakle, ne sme niko da bude protiv. Pa čekajte, ali mi na neki način moramo da pokažemo negodovanje odnosa koji trenutno oni imaju prema Srbiji. Kada je reč o pokretanju prijema takozvanog Kosova u Savet Evrope, kada je reč o načinu kako su se neki ponašali na sednici Saveta Evrope. I onda se tu postavlja pitanje šta znači biti uzdržan. Jeste li vi prihvatili nezavisnost takozvanog Kosova ili niste? Niste, evo recimo Grčka i Slovačka, pa Bosna i Hercegovina. Pa jesmo li mi nekada ili neko od zvaničnika u Srbiji govorio o Bosni i Hercegovini, a da nije rekao poštujemo teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine? Crnogorci, njima trenutno ne treba glas Srbije. Možda im nekada zatreba glas Srbije. Gde je bila Jermenija? Jermenija je nestala sa glasanja. Oni nisu ni prisustvovali glasanju.
Dakle, predsjednik vrlo jasno rekao, na određeni način ćemo pokazati negodovanje za sve narušene procedure, za sve ono što nisu bile normalne procedure, jer bilo je potpuno jasno, mora da se nagradi Priština za ono što nije učinila u prethodnih 10 godina, uz veliki pritisak Nemačke, kako bi se Priština, pazite dobro, kako bi se Priština fleksibilnije ponašala tokom razgovora u Briselu. Pa je li ovo ponašanje u Briselu bilo fleksibilnije? Kada se izloži nacrt statuta zajednica srpskih opština koji je sačinio upravljački tim i ni jedna tačka, ni jedan zarez u tom nacrtu statuta nije mimo onoga što je definisano 2013. 2015. Vi to odbijete, raspustite upravljački tim, vređate one dve dame, divne dame koje su odgovorno posvećeno radile svoj posao i tada je predsednik sve to predvideo i tada je rekao na koji način će se Priština ponašati u narednom vremenskom periodu. Dakle, i šta je to? I da vam kažem nešto. Šta je to što se očekuje kad kaže Srbija mora, kako je definisano, Srbija mora da bude iskrenija. A u čemu Srbija nije iskrena? U čemu Srbija nije iskrena? Šta je to Srbija promenila od početka ukrajinskog sukoba do danas? Sačuvali smo samostalnost i to je ono što njima smeta. I ovo je čitava mašinerija koja je usmerena ka Srbiji. Dobro, ali ono što moramo razumeti kada je u pitanju spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država, kod njih, upravo ovo što je Marić rekao, kod njih ne postoji uopšte prostor da se shvati da negde postoji sentiment. Da van pragmatičnosti postoji još nešto drugo. Oni nikoga ne poštuju. To je prosto tako, to je ono što... Njihovi interesi su u svet i oni smatraju da oni više imaju nacionalnih interesa Ukrajine od Rusa, da imaju više nacionalnih interesa na Kosovu od Srba, što je njima normalno. Ne nacionalno, oni imaju više interesa i za njih je apsolutno opravdano i to jeste ta neka višedecenijska politika intervencionizma koju je Amerika imala i ima i dalje, usim periodu Donalda Trumpa, gde su, da kažemo, malo stavili pauzu, što smo opet i videli kako oni prošao. A i sad je to koliko to. Ali da vam kažem nešto, ja tu nemam dilemu. To jeste sistem koji prosto tako funkcioniše i to je možda, nije popularno citirati, ali predsjednik Putin je svojevremeno baš i u toku prve kampanje kada je Trump biran i rekao to jesu sve dobre ideje, ali onda kada oni budu izabrani tu dođu neki ljudi u crnim modelima i objasni im kako će se u stvari voditi spoljna politika. I ovo jeste svakako i posljedica sve ovo što sada prolazimo. Velike sile nikada ne menjaju. Velike sile u dugoročnom smislu, to jako dobro znate, kreiraju spoljnu politiku i ma ko bio, da li je to Biden, da li je to Trump. Samo mi u Srbiji znamo da se delimo, jedni su za Trumpa, jedni su za Bajdena, umjesto da budu za Srbiju i da shvate da Sjedinjene Američke Države u dugoročnom smislu neće menjati svoju spoljnu politiku, neće menjati svoj stav prema... To je decenija, pola veka, tako je. Ali ne kažem, treba... Ali ne kažem, treba i moramo da razgovaramo. I moramo da ukazujemo i da... Mi insistiramo da taj razgovor ne bude zloupotrebljen, što se konstantno dešava. To je ono protiv čega se mi borimo. Srbija nikada nije rekla da će zaćutati, da nema o čemu da razgovara i tekako ima o čemu da razgovara. Izvini, Kruna, i predsjednik, izvini, molim te, ali na sve ove teme o kojima smo govorili i koje su pokrenute tokom posljednjeg runde dijaloga u Briselu, ne govorimo o ovom tehničkom, govorimo o dijalogu u kojem je učestvovao predsjednik Aleksandar Vučić. Dakle, on je najpre, kada je reč o zajednici srpskih opština, imao potpuno jasan stav. Dakle, ukoliko nema spremnosti da se od strane Kurtija formira zajednica, ako se ne pokaže ta spremnost, računajte, ništa se nismo dogovorili. Druga stvar, jeste prihvaćena deklaracija o nestalim licima, to je nešto što je ranije definisano, uz pismo koje je predsednik uputio, kako se ne bi zloupotrebljavala terminologija u pravnom smislu, ono prisilno nestali. To nije pravna terminologija, već okolnosti pod kojima neko lice nestalo. I treća stvar, govorilo se i o aktualnoj situaciji, Evropska unija je izašla sa svojim predlogom, predsednik prihvatio, vrlo jasno rekao, zarad očuvanja mira, stabilnosti, da bi mogli da nastavimo razgovor. Opet Priština nije prihvatila. Tako je, ali predsednik je rekao da je neophodno formirati zajednicu srpskih opština da bi se očuvali mir i stabilnost, da bi smo mogli dalje da nastavimo i da napredujemo ekonomski, ali i u tom pregovaračkom smislu. I isti smo odgovor dobili kada su odbili njihove papire za Savet Evrope. Nema članstva takozvanog Kosova u Savetu Evrope dok institucije u Prištini ne pokažu svoju kooperaciju po pitanju zajednice srpskih opština. Jeste, kako ćemo pričati o tome da očekujemo nekakav dijalog i da očekujete od nekog, sad zdravorazumski, nebitno da sad koje su dve strane u pitanju? Ako jedna strana konstantno ne ispunjava ništa, da očekujete od druge strane da se dodatno obavezuje na nešto, to prosto nije realno. Ali ne možete vi da govorite o normalizaciji odnosa, a sve vreme pravite komplikacije.
Vi sve vreme kroz incidente želite da dođete do sukoba. Pravite takvu atmosferu neposredno pred dijalogu u Briselu, pravite takvu atmosferu tokom dijaloga u Briselu i mislite i neko pomisli da će oni tek tako iskočiti iz te atmosfere. Pa to je nemoguće. Da. To je nemoguće. Sve čine da se ne pogotovo dođe do... Pogotovo kada je što bio nagrađen nikada, i vizualizacijom. Nikada Kurtiju nije bio dijalog deo rešenja, niti je video mir kao deo rešenja. Njemu odgovara svaki neuspeh u dijalogu, jer to je prostor za nove. On provocira sukob, hoće tako da uvede Srbe u sukob s NATO. To je suština. A onda da izuši ovu. Mi ćemo ovo istinjeni. To je suština. Upravo ovo što, upravo ovaj zaključak do kog smo došli, mi ćemo razraditi u daljem toku našeg jutarnjeg programa. Već je prošlo gotovo sat vremena prelistavanja dnevne štampe. Hvala vam što ste bili naši gosti.